svojstvo moga stvaranja se manifestovali već u Kraljevu. Kad kažem već, to mislim na 8. razred gimnazije, kraj, pred maturom i tako dalje. Da objasnim kako se definisala potpuno moja opredeljenost za slikarstvo. Mi smo stanovali, otac koji radi u opštini i ja koji sam tu 8 godina. Vrnjačka Banja nije imala gimnaziju. Ja sam sa obale Ibra naslikao prvu sliku. Kad sam pokazao to profesoru Baduljiju, koji je predavao slikarstvo, crtanje, on mi je rekao: vi ste odličan đak, imate sve 5 i pazite, možete da ipak pogrešite. Vi možete da radite ono što vaše kolege i odlični đaci drugi, 3, 4, ali ja vam savjetujem da ne smete nikako sebi dozvoliti da jednu stvar, vi možete da radite ono što će raditi oni, ali oni ne mogu da rade ono što radite vi. Vi ste jedini koji je, evo, dok sam ja ovde, a dosta sam dugo, i stvaralac. Vi ste jedini slikar. Moramo se podsjetiti da je gimnazija u svom programu sadržavala i crtanje, to znači slikarstvo. I vi možete da radite sve što oni rade, ste odlični kao oni, sve 5, ali oni ne mogu, zapamtite, da rade ono što radite vi. Vi ste jedini stvaralac koji će imati od roditelja sigurno tako neće vas roditelji razumeti i neće dopustiti da budete posle među nastavnicima, ako budete nastavnici, da budete ne više nego jedva ćete biti u tom rangu koje su. I ja sam to shvatio, jer ta slika je zbilja, to i sad kad gledam, dokaz o nekoj već kulturi, da sam čitao knjige. To je uticaj Sezana i taj uticaj tako promišljen da je Badulji rekao: ovo bi se moglo izložiti na svakoj izložbi u Beogradu. To je početak slikarstva, početak nekoga afirmisana. A drugi moment je moj odnos prema pisanju. Ja sam pisao prvo pesme. Imao sam 24 pesama. Išao sam i u Čehoslovačku sa omladinom i tako, i tamo sam pisao.
pesme, ali to je bilo suviše otvoreno i ja sam to sve nažalost uništio. Nisam hteo da se ispovedam i tako dalje. Već sam prešao na prozu i moje kolege iz 8. razreda gimnazije su me izabrali da budem predsjednik kulturne sekcije i ja sam osnovao taj Osvit, to je časopis omladinski, i ono što me danas zanima i pomalo čudi, to su korice, Osvit se zove, i vertikalni naslov, a taj naslov mi se toliko sviđa da može biti i danas prihvaćen. Drugo, ja sam tu napisao i prvi svoj tekst o umetnosti i društvu, koja meni tema koja me nikada nije apsolutno napustila. Eto tako dvojstvo se već u početku 18. godini manifestovalo i ostalo do danas. Da ne govorim o imenu, o mislim cifri. Koliko je u stvari ceo taj ambijent Vrnjačke Banje, a potom i Kraljeva, uticao na vas, na vaše formiranje, na vaše sazrevanje, na vaše buduće poglede? Pa, Vrnjačka Banja je uticala na mene zato što je Vrnjačka Banja bila druga prestolnica. Naknadno, to nisam onda mogao zaključivati zato što nisam znao sve stvari, bio sam mlad. Vi niste mogli prošetati parkom Vrnjačke Banje, a da za pola dana ne vidite i ne sretnete toliko velike ljude, od Ive Andrića do Vrnčana. Banja je bila u izvesnom smislu zbog Marka Ristića, jedna prestolnica svetskog nadrealizma. To niste mogli znati, ali ste znali, sretali ste pesnike. Banja je bila jedno mesto kreacija za vreme leta i tako dalje. Onda koncerti od 6 do 8, ozbiljne muzike i tako dalje i tako dalje. To je, ali Kraljevo isto imalo svoj tako vrlo veliki i iznenađujući, s jedne strane zbog Žiča, sa druge strane zbog aerodroma. Žiču znamo u čemu je stvar, ali aerodrom to retko ko zna. Zbog aerodroma Kraljevo je bilo puno francuskih inženjera i njihovih supruga. Inženjeri su proizvodili u fabrici ratne avione. I oni su došli sa svojim suprugama koje nisu znali ni reći srpski. A Kraljevo je dopuštala samo odličnim đacima da budu oni koji će da pomognu lošim đacima, ne profesori. Profesori su samo roditelje upućivali
ko bi mogao to da bude, morao je da bude odličan đak i da daje te časove. Ja sam davao časove, 10 dinara, to je bila norma, isto sve određeno. I to što sam ja zarađivao, ja sam damama, suprugama inženjera, koje nisu znali ni jednu reč srpskog, da bi mogo da sa njima govorimo. U gimnaziji se nije govorilo francuski sa nastavnikom ili uopšte, nego je se samo učio francuski reči, da se prevede nešto, tako, više gramatika. I ja sam, blagodareći tome, što sam razgovarao sa francuskinjama, počeo da govorim. Ja sam Vrnčanin po rođenju, ali ja sam po obrazovanju Kraljevčanin. Nisam smeo, iako je to samo 20 ili 25 kilometara. Ja sam imao pravo, kao da sam iz Zagreba, iz nekog tako dalekog, Beograd i tako dalje. Znate, apsolutno ja nisam, imao sam samo pravo na odmore letnje, zimske i na slavu. Tu sam smeo da idem. Inače, ja sam mogao svaki dan da idem, 20 km, to baš nije, ili bar svake nedelje. Vi ste stanovali u Kraljevu, da? Da. To je zabranjeno bilo da onaj koji je đak Kraljevačke gimnazije morao se tako ponašati.